Apropo nečega što je rečeno, jel mogu samo mene da vidim za drugari? Da. Pomenuli ste u toku odgovaranja na Milenina pitanja ime jednog čoveka. On se zove Mićo Jovanović i vlasnik je Megatrend univerziteta. E, s obzirom na to da je gospodin ili profesor Mićo Jovanović bio vlasnik televizije Metropolis, jedine muzičke televizije kod nas na kojoj sam ja bila urednik, mogu da vam kažem da mi to jako zasmetalo, s obzirom da je profesor Jovanović neko ko je cenjen u krugovima evropskim kada je reč o univerzitetima i da sam ja kao urednik televizije Metropolis dugogodišnji bila prisutna na potpisivanju ugovora sa raznim univerzitetima u Evropi, poput univerziteta u Grenoblu, tako da mislim da, zato koje sam prosto žela da se da stanem ne u odbranu, nego mi je zaparalo uši da čovek koji je vrlo ozbiljan poslovni čovek koji je toliko uradio za obrazovanje na globalnom nivou, kada je reč o našoj zemlji i našim ljudima, bude doveden na takav Dušice, način. Dušice, ja sam rekao da je to nemoj da mi ulaziš, beogradska da metafora. U reč. Nemoj da mi upadaš u reč, molim, Turoše. Moram, zato što grešiš. Ne možeš i ne moraš. Dobro. Znači, i ne moraš, a i ne možeš. Nemoj da namećeš, dakle, nešto sad. Niko rekao ti sam ne... da je to metafora, ne, ne, beogradska. Za uspešnog ne, ne, čoveka. Ne, završila sam. Darko Tomasijević, Pinkera, sve hvala. Nek si završila. I, ja Uroše, ne možeš da razgovaraš tako sa mnom. Ali ja sam rekao da je to metafora za lepog i uspešnog čoveka. Ti si učesnik realitija, ja sam voditelj. Ne raspravljaš se sa mnom, Darko. Dobro, izvini, hvala. Nema na čemu. Hvala, nastavljamo.